I pozdrav svima i dobrodošli u novi kripto portfolio. Ove nedelje krećemo u sredu jer znate sami da nisam bio tu. Snimali smo live tako da smo se tada dosta ispričali, ali aj danas da pričamo o vestima. Već 20 minuta pokušavam da snimim ovaj stream, ali je vrlo, vrlo naglo skočio Bitcoin i menja mi deo priče. Tako da vrlo brzo ćemo se baciti na cenu. Pre nego što krenemo, naravno da se zahvalimo menjačnici sr.rs na podršci. Kod njih možete kupiti Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Bitcoin Cash i sve to imate naravno linkovano dole. Trenutno radi instant kupovina, ali vrlo brzo stiže i instant prodaja, tako ako prodate preko njih, odmah stignu pare, što je dobro. I još jedna stvar, aktivan je giveaway za jedan novčanik, inače, čak i ako ne dobijete novčanik, generalno dobar je, probali smo ga, pogledajte video, košta nekih 39-40 dolara, dosta je jeftinije od konkurencije i ono, po srpskim pravilima ne podleže carini, odnosno PDV-u, tako da super, i imate dole link za taj video. E, sada, cena. Spremam ja klip i bili smo ovde negde, mada to spremanje klipa traje obično ceo dan ili celu nedelju ako je kripto portfolio koji stiže na vreme. I evo šta se dešava. I imali smo par diskusija u Telegram grupi, ako niste član, upadite dole, o tome šta će se dešavati. Jedni su pričali jedno, drugi drugo, treći treće, sve to lepo i onako prilično civilizovano razgovaramo tamo. I jednostavno, ja i dalje nemam nikakvu brigu, ni tada nisam imao kad smo pali, čak je na 9700, sve deluje bullish, sve deluje kao da idemo na gore i svi pokazatelji su takvi. I po tehničkoj analizi ako gledamo i po tome što ide halvening, news, event i ceo Bitcoin ciklus ako gledate ukupno, deluje kao da idemo na gore. I evo danas smo imali prilično snažan bounce od nekih ovde 9850 do čak na Coinbase-u 10400, što je jako zanimljivo jer smo probili barem na kratko veliki resistance na 10200, što uopšte nije loša stvar. Da li ćemo odavde imati pullback na opet ispod 10, potpuno je moguće, znači bit će velika borba za tih 10k i trajaće, možda ćemo sutra već biti na 11, a možda ćemo opet biti na 9800, 9900. Svakako, nijedno ni drugo me nešto posebno ne brine, ko traduje, mislim da mu je ovo jako interesantno vreme za trade i bit će uskoro jedan video ponovo o leverage tradingu. Opet smo imali neku saradnju i čekam da mi pokažu neke nove dodatke šta su sve dodali na menjačnicu. Tako da svakako bit će priča o tome, ali generalno za tradere mislim da je ovo jako zanimljivo vreme. E sada, priča oko halvinga. Dakle, deli se Bitcoin nagrada, samim tim se smanjuje inflacija za 50%, dakle duplo manje Bitcoina će se stvarati, dakle duplo manji pritisak na cenu od majnera koji imaju sad manje Bitcoina nakon svakih nekih desetak minuta da prodaju, što je velika, velika stvar. E sad, otprilike se očekuje da se desi 12. maja, tako da do 12. maja možemo očekivati rast, mada ako gledamo malo istoriju, možemo vidjeti da su se obično veliki skokovi dešavali tek nakon halvinga. Dakle, čak i nekoliko meseci nakon toga. To je bila, recimo, situacija 2017. godine. E, tako da, imajte to u vidu. To jeste sigurno jedan od najvećih, da kažem, razloga zašto skače cena. Još nešto što možemo vidjeti je da se majneri već neko vreme pripremaju i da hash rate konstantno raste. I da hash rate nikada u istoriji nije bio ovoliko veliki. Što je naravno dobra stvar za sigurnost Bitcoina. Sad tu da ne ulazim u celu filozofiju da je mining dosta centralizovan po Aziji, odnosno Kini, ali generalno veći hash rate znači veću sigurnost. Bilo bi samo naravno idealno da se taj hash rate raspodeli malo više. E, sada pričamo o ceni. Bitcoin price of 15.000 will make BTC mining profitable. Da, cela priča oko halvinga jeste da će minerima da bude manja nagrada, tako da minerima suštinski treba veća cena da bi bili profitabilni. Ovaj članak kaže nekih 14-15 hiljada, Bitcoin bi trebalo da košta i na ovu težinu, verovatno je to taj neki odnos cene, međutim nekih 12 hiljada mogu da kažem da je otprilike minimum. To bi recimo sada bilo nekih 6 hiljada, ako to dupliramo,
to je nekih 12, jer majneri su sada u ovom trenutku na minimumu ako bi cena bila 6000. Tako da ako dupliramo tu cenu, zato što se smanjuje nagrada, jel sad trebam duplo veća da bi ostali na istom, to je 12. Međutim, ono što treba takođe uzeti u obzir je da je težina porasla, tako da bi trebalo da bude čak i iznad tih 12000 kako bi svi bili profitabilni. I eto, inače postoji jedna stvar koja se zove Death Spiral. Šta to znači? To znači da u trenutku kad se recimo desi halving, profitabilnost padne, ako je cena niska, majneri pogase sve mašine, uspori se blockchain i sve to krene na dole. Šansa za tako nešto po meni nije velika, čak i da se to desi, manji broj majnera će majnovati i jednostavno težina će se poklopiti da to bude sve manje više isto, tako da to ne brine previše. Ono što brine je da ako naglo padne hash rate, adjustment težine, za njega je potrebno neko vreme i sporije je to malo u Bitcoinu, tako da sa te strane može se desiti da imamo neke probleme, ali generalno ne vidim neke velike probleme. Slično se desilo to na Litecoinu, ali Litecoin je neuporedivo manja mreža. Idemo dalje, ovde radimo refresh, da vidimo šta rade altovi. Ethereum bio je pao kad se desio onaj pad ispod 10.000 na nekih 118, evo ga ponovo na skoro 230, Ripple stabilno, ništa nešto posebno, Bitcoin Cash i Bitcoin SV dobro stoje, EOS ponovo preko 5 dolara, Litecoin 75, verovatno sledeći nivo 80-85, pa onda stotka, Monero se odlično drži ovde na 85 dolara, imamo dalje Stellar, ništa posebno, Ethereum Classic, ono što smo imali veliki skok danas je Chainlink. Što je bilo i za očekivati, pitali ste prilično dosta puta tokom live-a neko mišljenje i rekao sam još odavno, pre ne znam, 5-6 meseci, da mogu da vidim link na nekih desetak dolara bez problema, tako da, eto, to se dešava polako, Dash skače, neoprilično fino se drži, ali ajde da upalimo ovde, znači, Hedera, Hashgraph, danas ludilo, ovaj neki Tera isto ludilo, Quant dobar, Synthetix dobar, Waves dobar, Chainlink kao što smo rekli, čak i Nano nije loš, prešao je dolar, i BAT ovih dana prilično, misli šta god pogledate, dobre. Evo ga čak i VeChain iz rupe se vadi, što se vidi na ovom malom čartu ovde. Vertcoin, možda on možda bude jedan od onih koji može da skoči, s obzirom da ima visoku cenu. Nemam nešto previše poverenja u njih, ali ako pogledamo ovo, možda se desi neki skok, jer je dosta nisko, mali je supply, pričali smo šta je što imamo, da, XCZ, to jest Zcoin, uvek zaboravim koja mu je skraćenica, XZC, dobro, nije, blizu sam. Njega sam stavio na order, možda uzem njega, zato što on obično bude neka slična cena sa kao Horizon, sličan supply, manje više od sličnog coina su nastali i sve ostalo, trenutno 9 miliona, tako da mogu da ga vidim ponovo na nekih 12 do 15 i tako dalje. Više ćemo o ovakvim stvarima, da ne prelazim sad sve, ajde pređemo na vesti, pričat ćemo u nekom live-u, tako da ono, trebalo je večeras da bude live, ali večeras, pošto je sad da snimam ovo u utorak je valjda, večeras objavljuju novi Galaxy S20, tako da morat ćemo to da gledamo, da spremamo za tech kanal. Evo ga, this breakout is the real deal, fundamental investment activity is backing, kaže Willy Wu. Ovo je mega bullish i možete vidjeti ako je ovo istorijski pokazatelj, ovde se ponavlja, i tako dalje, mislim, sad, traderi tu i tu, nekad su u pravu, nekad nisu, ljudi se okrenu bullish traderima kada sve skače, pa se okrenu bearish traderima kada sve pada. Recimo, Toneways, sećam se kad je bio onaj pad, svi su, ono, pričali bravo Tone, tad mu je rasla publika, a tokom bull marketa 2017, on je bio stalno negativan protiv altcoina, protiv svega, i konstantno su ljudi bili protiv njega, i onda jednostavno imate trejdere za što hoćete. Uvek možda nađete nekog koji će da vam kaže ono što želite da čujete. Moja preporuka je uvek slušajte oba mišljenja pa zaključite sami. Idemo dalje.
Richard Hart kaže blatant recycling ETH in his hex scam. Dobro. Opet, ne znam zašto ljudi su napeli da ovo zovu scam. Kada je sve otvoreno, kontrakt može da se vidi. Gde idu pare koje si ti dao, šta te briga? To je bukvalno kao, znači, kao da sam otišao i kupio hleb i sad me brine gde su otišle te pare. Ja sam hleb dobio. Isto tako, ti si svoje kojine dobio. Kupio si to što si hteo. Razumem da on naravno ne želi da kaže da je to njegova adresa, čija bi bila, zbog svih problema sa američkim zakonima, jel tako, i ne obećava da kažem ništa, ali ovde je malo drugačija priča. Ovde je malo priča o tome da uzima taj novac i da onda, da kažemo, pravi fake volume, da otkupljuje, kupuje i buđi likvidnost HEX tokena. Ponovo, to rade skoro apsolutno svi coini. Znači, evo pogledat ćemo, uzet ću neki coin za primer, recimo Nexus. Ovako, Nexus, evo ga. Dakle, Nexus se ne pomera. Apsolutno nema pomeranja. I to nije neki ni poznati coin ni ništa. Ovo je mnogo češće sa velikim i poznatim coinima. Pogledajte sad ovo. 39, skoro 40 bitcoina, a pomeranje 2%. Ovo 5% je zbog bitcoina, ali gledajte ovo, 2%. I svaki dan je skoro identičan volume, a ništa se ne dešava. I onda odete ovo lepo ovde i vidite da na Binance-u, gde svi znamo ima mnogo bot tradinga, je ceo volume bukvalno. Znači 296.000. A onda pogledate Bittrex i vidite 40.000 dolara, što je mnogo, mnogo realnije i ono, delo je normalno za ovoliku malu promenu u ceni. Znači, ovo je samo jedan primjer jednog coina. Bukvalno za skoro svaki na koji kliknete, možda imate sličnu priču. Kod ovih velikih se to baš i ne vidi posebno. Recimo, isto Raven skače 2-3%, 3000 bitcoina volume. Verujem da ovde ima mnogo više realnog volume, naravno, ali opet, sigurno ima mnogo fake volume-a u ovome ubačeno, jer ona kad ste u top 50 mora da izgleda kao da ste jaki. Tako da imate primjera toga koliko hoćete i uopšte ne mislim da je to bilo šta novo, niti neko veliko otkriće. Znači on te pare koje su svi ljudi dobrovoljno dali, gde on sve napisao šta je i da se ne zna ko je vlasnik adres i sve, sad odjedan put kao nešto je scam. Ne branim njega, ali mislim da je sve prilično otvoreno što se tiče Hexa, osim te adrese za koju i on kaže da ne treba da se zna. Tako da, Hex kao Hex, nemam ga, verovatno ću uzeti ono besplatno što imam od Bitcoina i to je to. I sad tu nešto praviti se, da kažem, pametan i sve ostalo, dok svi rade isto, nije ništa posebno ovo scamier u odnosu na bilo što drugo, čak je mnogo iskrenije u odnosu na ove druge. Opet, ovo ne opravdava da ovakve akcije nisu u redu, jer nisu etički, ali opet, to je kripto i sve je moguće. Tako da, umesto ovi da viču scam, scam, mogli su da odrade neki trade i da zarade, jer Hex je skočio 8 puta u zadnjih mesec dana. Tako da, eto, ko hoće da daje Ethereum, mislim da tu već ono, ima malo više prava da se buni, ali opet, sve je dobrovoljno. Ušao si da zaradiš, pa nisi zaradio, pa ti neko drugi kriv. Ne verujem, svako je odgovoran za ono što radi, osim ako nije baš ono pravi scam, daš pare i ne dobiješ ništa. Tako da, to je druga priča, ali mislim da je ovo relativno ok stvar. E sad, Bitcoin price has set the floor. Dakle, analiza, stalno imamo neke analize, evo jedna pozitivna. 100k coming before 2020. Dakle, očekuje se 100.000 dolara Bitcoin do 2020. Koliko je to realno, ja s takvim stvarima se ne bavim nešto posebno, to su neke nenormalne brojke i opet, realno, ne znamo sutra koliko će cena da bude, a kamoli za 10 godina, ali ajde, a kamoli tamo za 2 godine. Svakako,
očekuje se da će skakati, ponovo ćemo imati halving za nekoliko godina, tako da sve ukupno ceo Bitcoin projekat je postavljen tako da mu raste cena. Ima problema, pričao sam u nekom od prethodnih klipova o negativnim stvarima, kako manje ljudi sada prihvata Bitcoin nego što je to bilo pre 2 godine, jer jednostavno Bitcoin, cela ekipa koja radi najviše i najviše razvija Bitcoin, a to je Core Team, jednostavno ne radi previše na tome da transakcije budu glavna stvar na Bitcoinu i prave ga kao digitalno zlato, tako da smanjuješ potencijalnu publiku u smislu obični ljudi žele možda da ga koriste za obična plaćanja. Ti ovako guraš Bitcoin u jedan mnogo uži krug ljudi koji mogu da se bave ono čuvanjem, tradovanjem i investiranjem suštinski. Tako da tu je pitanje da li je to uopšte dobro. Ako krene Lightning Network, to bi bilo dobro rešenje, ali vidjet ćemo svakako, ima vremena. Teo sam ono čisto par stvari što se tiče mininga. Ovde možemo da vidimo da je mining relativno profitabilan sad, ovo je 27 heša, neka prosečna jačina kartice kao što je RX 470, ta kartica košta manje od 100 eura da se kupi, zarađuje nekih 14 dolara, minus 6-7 dolara za struju, ostaje vam nekih 7 dolara, na 5 kartica 35 dolara mesečno, nije ništa, nije ni mnogo, ali eto, to je to. A da, dosta ljudi je dobilo kick tokene, bukvalno su dali 888.888 kick tokena, 167.377 ljudi, znači, ludilo. I svi su dobili, svi kako da prodamo, međutim, oni su zamrznuti, ne možete ih prebacite, mnogo mi deluje sve ovo, tako skemi, prave ceo neki ekosistem oko sebe, menjačnicu i sve se to zove nekako KickX, KickRef, milion stvari koje žele da prave, plus je nešto vezano za Kinu, tako da te stvari, mnogo mi deluje skemi, ali besplatno ste ih dobili, šta vas briga, ako možda prodate, prodajte i uživajte. Tako da, eto. I sa tim ćemo završiti ovu epizodu, jer sam onako preterao, gledamo da je na kameri skoro 20 minuta pričam, to će verovatno biti malo manje u editu, ali eto, to vam je to što tiče ovog klipa, još jednom hvala menjačnici ecd.rs na podršci, dole su vam linkovi, i naravno vidite za wallet, nedelju dana traje giveaway, tako da srećno svima, vidimo se vrlo brzo, verovatno u nekom live-u, a i u klipu, vrlo, vrlo brzo.